Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu LOL-a gde igramo na main accountu, vraćamo ga iz Diamond 3, mislim pošto smo pali, svi su pali, nova sezona, nov ja, no flame, nećemo, gle, potrudit ću se da ne flamem. Iskreno, znate da sam shvatio, što više pričam, to više sam, ne bih rekao toksik, ali sam više nervozan. Ajde da kažemo tako. Kad komentarišem svoje saigrače, nervozniji sam nego uobičajeno. Tako da ćemo manje više komentarisati saigrače, malo više se truditi da pobedimo. Ček da namestim lepo žnjuru od mikrofona. Samo da nađemo brzinski gameove. Brzinski gameove. Iskreno, sad je malo nova sezona, tako da... Tako da je... Ono, realno... Zapadaju malo brže gameovi. Nego običajno. Pošto realno ne do bog kako, koliko su sporo... Gameovi bili nalaženi u prošlosti. Na main accountu, mislim na Smurfu kad igram ovako sa vama... Brže je, iako ima nekih puta kad se čeka, ali kada ga uhvatim u mašinicu, brate, čekao sam, ja mislim, prosek čekanja je 15-20 minuta. Za namena, znači, kad igrate ono u challengeru, sada evo, minut 30, znaš, upadam u game odmah. A kada, na menu stvarno, 20 minuta, čekate... 11 minuta, onda uđete i... Brate, isti smo pik, ali ako ti je lakše, bukvalno, znaš, ovo je prvi pik i, ono, isti smo, ako hoćeš, evo ti, da te možemo se zamenimo nazad, da ti bude lakše. Bukvalno, znaš, ono, pikujem u isto vreme, a ovo će se menjati, mislim, poštam hasl. Šta mi se igra? Bardićla možda, a? Bardićla? Malo mi se Bardićla igrava. AD, what play? Samo da vidim šta mi AD igra, bilo bi lepo, znaš, da on mi samo pokaže heroje, ono... Jhin. Pa Jhin je okej. Valjda neće promijeniti zadnji sekund, neće. Imam baš brda skinova za barda. A mislim se ovaj Snow Day najviše sviđa. Zlatni. Zlatni Snow Day da je ubedljivo najbolji. Čekaj da vidim pro build bard. Uvijek pogledam, pošto pogotovo je sad nova sezona, da li su izumeli neki novi build. Vidim da dosta ljudi ga igra sa ovim... Solstice Slight, nemam blaj kako se ovo pronancuje. Ali ja ga više mi se sviđa Bloodsong, verovatno ćemo Bloodsong igrati. Ali još uvijek je klasika. Ovaj, Guardian i Domination, niko ne menja. Niko nije promenio, čak ni van trikovi, tako da nećemo ni mi da menjamo, nismo neki ono... Zapravo da AP je možda bolje. Kakav tim ima? O, tima support. Jaaa, fuj! Ajmo, zapravo, bone plating ili second wind, zapravo, second wind zvuči malo bolje.
Zato što idu onaj item za healovanje, kada šamarite nekoga, ja mislim da nahilujete se svaki put 200 healtha, naravno. E, vidite, naprimjer, zamislite sad da ste čekali 15 minuta i sad opet morate da čekate 15 minuta. A vidim dosta ovih... ili je Blood Song, ili je... Solstice Slate. Nikad u životu ovo ne... Ovo ono... Brza reč, bro. Mislim, u All In ove igraju... običan ovaj... Celestial Opposition. Užas kako imena... Užas kakva imena. Ali ovaj novi item, Trailblazer, mi se sviđa. Trailblazer vam je kao Deadman's Plate. Znači, kao Deadman's Plate, samo dajete movement speed iza vas, što je poprilično korisno. Imate bukvalno jedan pasiv. I sviđa mi se. Želim da ga isprobam, želim malo bar da čačnem, da vidim kako je, ali nikad to ne bi... Ne bi bio moj stream da nema dođa. Da nema dođa ili da neko nije acceptovao. Znate, vidite kako meni baguje, samo mi ubacuje ljude u ovaj prvi folder. To ne znam šta je s tim. Ćemo Katarinu da banovamo, a? Uvijek Katarina, razmišljao sam se... Op. Ovo je njihova. Ajde, tima ćemo da banovamo. Yes, pošto protivnik ima jednog tima i... Da ga mi, razumeš, odradimo. Bard mi se opasno igra. Ali zanimam šta je, da je naprijed imam Varusa, bilo bi dobro. Neki Rusva. Šaco. Ne znam, želim da probam Blodsung i ovaj novi item. Da vidim kakav je, pošto baš vidim da brda ljudi zapravo ide novi item. Namač. Šta da igram protiv namače, brate, Varus. Hoću bar da ufidla, brate, ili Leonu bi možda mogao čačta, brate, Leona. Bardić ja. Ne možemo pogrešimo sa Bardićem. Bard u Ape je dobar, u Jace je dobar, u Nami je dobar, u Fiddle je dobar. Tako da imamo dobar pick. Mislim, u Fiddle kada dobije Banshee, tad je problematičan. Ali sve dok ne dobije Banshee, možete da ga jašite. Bukvalno samo mu bacite ulti na glavu. Da on, i da vi na njega, mislim, to je kod Fiddle najveći problem. Ako oni mogu na vas da engage'uju, vi ste u problemu. Ali ako oni ne mogu, i samo ih čekate, ono, samo će nekad Cutter Fade čekovati. A da, pura, zafelio si mi Adi Carry. Čekaj, ovo... Gravestop. Da, Gravestop, Jace mid,
Phil Jungle, da, okej, okay, to zvuči logično. A nema neko dođe, da stvarno nisam raspoložen za još jedan dođe. Ali to ima, ja, da, to sam pričao, to sam već pričao, da su na kraju sezone imali ljudi koji samo krešuju lobije, nisam mogao nađem game, ja mislim 2 sata sam tražio. 2 sata sam partiju tražio, smorio sam se kao, dobro da nisam streamovao, mislim ne bi streamovao nikad game na mainu, zato što stvarno... Ne mogu, brate, da čekam. Ne, znate da mi došao neki, ne znam ko, sad ne želim da ga isprozivam. Ali kao, au, brate, ti igraš samo, ne igraš na main accountu, na streamovima, na areni. Ja rekao, brate, jel ti stvarno želiš sa mnom da čekaš dobrih 30 minuta svaki stream? E, verovatno ne. Znači, reću za većinu kao, verovatno ne. Ono kao, a realno, između challengera 1000 poena i mastera, koliko sam igra, 300 pa nije užasavajuća razlika, mislim, ima razlike, definitivno. Ali nije sad kao, uff, znaš. Znaš, kao, kontam da bi radije gledali više da igram, nego da pričamo, da pričamo ovako. Op. Žao mi je što su izbacili da ne mogu više da nastavkujem, ali mnogo brzo stakujete na lane-u i sve to. Tako da tehnički ono, bolji je support item, ali mi je žao zato što sam izgubio čizovanje to level 1, uvijek je bilo cool. Minions have spawned. Okupim ova 3 da budem baš brz i da ošamarim nekoga i izađem brzinski. O, okej. Okay. Ne želim prevelike trade-ove sa njima da uzimam. Zašto dobijaju te trade-ove? Izgubili su jednog caster creepa. Što je cool, ovaj ti je lik u džunglici. Ne mogu toliko duboko. Topside je ovaj Philistix, tako da nije mora da se brine. Aha, zapravo. Da li može da... Da li može da... Reverse path uradi. Aha, imaju wardove. Zbog toga oni igraju tako. Znaš, gledam lik me ono merka, brate. Merka me da me... Brat moj.
Trebalo bi da je on ovde zapravo. Uf. Su oni imali ward ovde, brate, za kako su oni, mislim, ne, imali su ga. Nemamo apsolutno nikakav damage, imaju ovde ward. 100%. Moj Varus je malo interesantan pet odradio, ali imali smo mnogo dobar wave, tako da Aphelios umro na mnogo lošem wave-u što za njega. Varus će biti brda XP-a ahead. Što je cool, nije loše. Mogao malo bolje da odigra, ali nije strahotno. Nije strahotno, mi da ću probati Trailblazer u... Da je dosta dobar health, mislim, druga opcija je Solari, a da je isti health, samo mi je pasiv po meni dosta bolji. Varus je dobio ovde dosta solo XP-a, što je cool za njega. I treba ovde možda čačnem midijan da vidim da li mogu da ga... Malo sam loše je bacio, mogao sam bolje. Okej. Nemam šta da radim drugo, tako da ću da ga nateram da gubi minjone. Ostavit ćemo jedan paketić, ajde, good guys sam. Nafarmao sam već cel support item naspram ove Nami. To je veoma dobro, zašto realno lane je malo, mislim, nije Nami orijentisan. Bekovat ću ovde. Grabze smo uzeli samo jedan, Ali botlen je, mislim, ovaj Aphelios bukvalno želi da ode AFK, tako da... Tako da nije toliko loš, nisam trebao pod da bacim, bacio sam, mislim, plašio sam da će me one shot, ali ima samo dva long sworda, iskreno, nije bilo našto balizu da se nažemo. Ali mogu da ga abuzujem. Samo želim feel da se nafida previše. Ok, malo. Ali ne previše. Bravo, doktore! Iskren da vam budem, želim šesti da dobijem. Tako da ću malo biti greedy i... Mogu budem ovde malo bezobrazan, ne vedete budete kao ja ovako bezobrazni, ali želim wardove da stavim pre nego što baseujem. Filo ovde može da counter gankuje, tako da ne želim baš pretrano mnogo da gankujem mid. Ne, na to. Hrvim.
zna da će umrati. Al bot je sad na svaki Varus ult manje više treba da umru. Tako da smo... lagani. Imam puno manu, stavimo da double-ve. Da ga nisi... Meni je tužno, mislim iskreno trebao sam na pingujem, mislio sam da ono, stavio sam ward ovde specifično zbog tog razloga da nas tako ne gankuje. Da nas tako ne gankuje ovaj prljavac. Fiddle. Ali očigledno wardovi ne pomažu u solo queue. Ali nam ovog se žalim, ajde, Varus stvarno igra lepo. Stvarno, ne mogu da se požalim. Kad dobijem Blood Song, ta ću boleti. Na istom smo donekle goldu. Mislim da ne bi baš trebali mid da blame-o. Da je to jedina zona gde ono kao... Pokušao sam da isfejkujem, da nahilujem kao ovog drugog klona, ali nije bilo uspešno, mislim da su već znali ko je. O moj bože. Kork je stvarno NPC, bro. Nemoj šako, mogli smo nek ubijemo na kjecove. Pogledaj ovo. Mutirat će ovo Korkija i daj mi pink wardove. Ok, ovo je malo riskantno. Kao što vidite, zašto, na primjer, taj... Liksa mogu ja da budem, da face checkom fiddla. Mogao sam zapravo još jedan item da kupim. Koliki je dug respawn timer u ovom Varusu, brate? Mislim, gle, pozitivna strana je da je Aphelios baš tiltovan. To je ono baš dobro. Čekaj. An ally has been slain.
ужасавајуќ. Лоша страна мене, баш лошо. Pokušat ću malo deep vision, ne želim ovaj lik da mi uzme. Da mi uzme cijelu kulu, ovo čije ono može, brad. Brate, Grizz je sve bacio na mene. Bravo, doktor. Jel moj to ne nekto umro na topu na Feliosa? Od Afeliosa. Afelios bukvalno ne igra igricu toliko ti, jel to? Mislim da mogu zapravo sam da gubim ovde. To ćemo vidjeti. Uskoro ćemo otkriti. Ajde, molim te, prestani da me baguješ. Da, mogu sam da gubim. Želim D4 da bacim jedan ovde. Rizično je zašto ako face checkom fiddla, može veoma loše da bude. Ali na kraju dana, ko ne riskira, taj ne profitira. Ali ne bi trebalo, zašto imam 800 gola šada ako me fiddle ubije, znate ono. Znate, nije prijatno. An enemy has been slain. Ready to fly. Želim da reagujem na Fiddlesticks play. Brat, ubio me, brat, gde, odakle, bacio ga, ovde bio, 100%. I dobije Grave Shadowno meni, brat. Znate, za ovakve Shadowno želim da se potrude ljudi, a ne samo da ga dobiju. Sad ću početi, moram Blue Ward, brat, zašto moji ne bacio Blue Ward da ja želim. Tako da... A ako bacim... Blue Ward na Fiddla, znam gde on baci basic attack, zašto je svaki Fiddlesticks veoma inteligentan. Uvek ću dobiti kill. I bukvalno, na primjer, sad u ovom trenutku ja samo želim sa Shakom da vijam Fiddla. Da mi ganjamo njega, a ne on nas. Zato što ćemo tako igrati onako našu igru, a ne onako, uf, moram da nađem Fiddla, gde je Fiddla, znaš. Znate onako, to je zapravo što on želi. Plašim se da face checkujem, plašim se ovo, plašim se ono. Zabro sam baš brzo, ali naš lik se ne pojavlja. Znate da lik ono dođuje wardove doktorski stvarno. Pojavio
Pogledajte ga. A nijedno mojih saigrača, znaš, ne gleda mapu. Likovi se frapirali, bro. Kako sam znao šta hoćeš, jao, volim. Kako volim da sam pametan, bože. Opa, izvini, šalim se. Aha, full, okej. Ali me je udario dva put, ne da me je razbio. Ajde, presti, molim te, parma šakova, vrate. Bukvali imaš free kill na midu. Trebao je da se flashuje kada imao nastakovan. Ne vezi. A vidite, znači ako igram oko fidla, lagano se igra. Kako je lik? Lik je stvarno mislio da sam, brate, naivan. Pa druže, nisam se jučer rodio. Jel on to dobio moment speed, brate? Aha. Znači, interesantni ljudi, neću da komentarišem. Ali ovaj Graze se prefido zašto mene zapravo ubio, ja sam to započeo kad sam dao onaj free kill Fiddlesticksu. Brati, još uvijek imaju pink ovdje. Ne, ali daš, pogledajte kako nam je uzima wardove. Znači, samo moramo fidla da nađemo i onda idemo, brate, na njega. Koncept je veoma jednostavan. Šta? Bato, si lud? Alo! Quirky! Lik samo nije htio free kill.
Brate, daj mi ovaj, u stvari, da li Omen da kupim? Ne, ali Šako baš protestuje da ide sa mnom, znači onako lik je anti, ono... Da ja stvarno ne znam gdje je Fiddle, a on je ovdje negdje, on je ovdje negdje 100%. 100% Fiddle. Kako sam ga uhvatio insta CC. Jace dobio insta CC, kao što i treba. Nisam stigao Solari da bacim na Šaca, ali nije ni da zaslužuje realno. Bro, kako je 1-6 Jace tako jako, bro? Jace kao hero je, samo pre. Bravo, Corki. Viš, Flema opet Corki hero. Ja sam krišao sa nafida ovog race, iskreno. Mogu sam izdesam sam ovog game. Znači opet, misija, spotovati Fiddlesticksa. Opet je Šako, brate, please, ali zašto Splita? Znači on, Šako je fazan jedini lik koji bi zapravo trebao da ide sa mnom. Znate, ne znam gre je zove, poprično glupo, ne? Šako je taj lik koji treba da ide sa mnom i da hvatamo Fiddle, ali je lik. A zašto je bitno hvatati Corki? Ako vi hvatate njega, on ne hvata vas. Kako sam ga savršeno solario ovo. Da ne primi bukvalno trunku više damage. Ja i Varus smo odigrali game života. Ne baš game života, ajde da malo sam ga ja preterao. Ali veoma dobar game, veoma solidan game. Ajde, prebaci mi ekran bre. Klikćem da se prebaci. Plus 31, okej.
Ovaj lik je igrao PvP, ovaj lik je samo loš. Baš ne, gleda, pogledajte moju friendly, samo ubacuju mi random ljudi, ovo je prvo nije ni otvoreno. Ne znam. Trola, Riot, ali klasika. Solidan prvi game. Moram priznati. Bard mi se baš u posljednje vreme igra mnogo i mislim da sam poprilično talentovan za njega. Tako da, želim da nastavim još da ga ono, grindam, da ga onako... Kako se kaže, šta je polišovati, onako da ga... Master, bolje sve su engleske reči koje mi dolaze na um. Da ga savladam, a? Tu reč niste čuli dugo, realno. Realno niste čuli dugo. Jezivo, buraz, fazo, nisam čuo savladati nekoga 10 godina, zato što ono ne čitam knjige. Čaj, možda sam malo da čitam knjige, vrate, nekog... meditacije, fazom, od Markusa Aureliusa, ono lik, brate, iz pre 1000 godina, ovako, iskreno, solidna je, preporučujem, ako neko čita, ja nisam kao sad neki čitalac veliki, ali je zanimljivo. Or what, brate? Znate da su top laneri najveći polupanci u bilo kom elbo. Znači, a znate da mislim da će legit da troluje, ali bez prdnje. Aj, molim te. Ajde, nemoj da plačeš, samo nemoj da plačeš, igraću, brate. Samo nemoj da plačeš, top laneri, najveći plakači, znači plakačice Jones, brate, please, samo prestanite da pišete, ćutite, igrajte igricu, znači uzmi, brate, tog Orda nekad, uzmi Siona i odigraj taj 10 game kad si blind pick. Ili, brate, budi koki, samo uzmi blind pick Jonata, realno to može se, Jona je poprilično jako solo queue. A ne, Orbo, sam ću timo da igram, samo ne daješ mi last pick. Ne vidim ceo enemy draft i plus enemy nije uzu tanka da mogu da ga abusujem i da možda odem 0-5 kako god. Please. Evo sad ću da ti Jaxa ima da ga razbije. Kvota... 1-2 da će mi razbiti top laner. Yasuo top igra. Sa jednim knockupom koji autofill on, by the way. Odličan pick. Lig je bukvalno uz Jaxa, si bolestan. Samo vratim. Samo report i mute. Samo report i mute!
Banderas će glavu da mu raspori. Sad ćete vidjeti šta će ovaj Jax da urodi ovom Yasu. Sad ćete da vidite, vrati. Ja obožavam kad dam last pick. Znaš da će ga... Umijem Dianu mid. Znate da ja imam bukvalno trolove u timu. Bada s ketchup. Igram protiv... Minions have spawned. Lošeg dupeta ketchup. Super. Super. Mislim, zapravo timo support i nije toliko loš. Znači, nemojte da budete... toliko ludi. Mislim, zapravo je... ne bih rekao sad koristan. Ono da je broken. Ali, apsolutno nije slab. Okej, Timo. Udario sam ladno minjona. Igramo dobro trenutno, ali... ovo si mislim ok trade-ovi, zašto nema pota, imam dva pota. I želim da se šamaram s njim, iako je to loš trade za mene. Trebalo bi da je dobar overall. Uuu, za malo ti double stanujem. Želim više sa timom da se tradujem nego sa... znači sačekam ih, sačekušam malo. Ne moram da igram brzo. Na njima je da igraju brzo. Q po Q, basic po basic. Znaš, ovako. Sve polagano. Ubio me Timo. Zatvorite oči! Zatvorite oči! Bata je pokušavao da im, da dva flasha prediktuje, znači ne znam šta je ono bilo, ali svaka čast, maestro. Opa, ja su od... E, šans, uuu, znate da je legit mogao, dobar, nije mogao da mu ubije, to je Diana. Ali bilo bi ono, znaš... iz udara bi me.
Smećar sam, ovo je rizično, zato što da, da lik, da me video negde i bacio, e, mogu je samo da mu ubije, vrate, ali sam smeće, smeće prljava, vrate. Samo ti mene gankuj. Ne, ne ovo, ne ovo, ne želim ovo. Ne želim, brate, Diana. Želim na njihov bot da idem, nemojte da swapujete u solo queue, ovo je najgore nešto što može da se uradi u solo queue, pogotovo. Bez ideje da swapujete ovako bolesno. O, bože moj. Ne želimo šurikene da damo Afeliosu, zašto razbiće, razbiće dva plate, to je kod da kill dobio. Tako da ne želite preterano. Brate, nemoj mu daš pink za džabe, brate. Šta je ovo, brate? Šta smo mi, brate? Druže, pa nismo ti mi Amerika da možemo bacamo stvari. Samo puši back lagan. Mislim da ima dosta para. Pošto ja imam dosta para, tako da mora i Ezreal da ima dosta para. Tako je, tako je kako odlučujem kao support da li imam back. Okej, okay, imam 1000 golda, znači moj advikir vjerojatno ima 1500 golda. Mogli bi da odemo back. Znaš, ako je ovo jedno, vjerojatno i drugo. Okej, okay, top me za sad nije razočarao. Nije meni ni zanadio nešto, ali evo ga. Počinje. Zapravo ne mogu da ga, ajde, tri meni. Tri meni ne mogu da ga krivim. Ovo je moja liku šafaka. Moj brat! Zaslužio to je, zaslužio to je. Oba flasha su bacili za ovo, tako da nije loše. Hasagi! Hasagi! Ne možeš da stigneš, ostavio bi ti stvarno.
Realno, ovdje imamo baš brzu rotaciju. Pusti ga, brate, neka radi, brate, neka uzme kulu, šta ti je, brate, uzmi šest ovih. Mislim, dobro, možemo, ali samo da, samo da... Prvo ovog, ajde, brate. Znači, bot će te gankovati, kvota 1.20, trčim da ti pomognem kako znam i umem. To ti, taj ward ti neće pomoći zašto skače odavde, ali ajde. Mislim, ako odluče da te dajvuju. Želim da counter gankom ovo, ne želim baš da se pokažem. Želim da ih pustim da pokušaju. Ali izgleda da neće pokušati. Predug ult sam, baš sam morao sam odbaciti. Ne, mogli smo da pobjegnemo! Brate, ali da li Azir ne farmuje mid i zašto ga moj Ezreal prati, sam uzmi mid kulu. Bukvalno Azir troluje što dolazi ovde, brate. Sam uzmi mid kulu, brat. I sad je ovo loše, mislim loše, ispalo je 2 za 2, što je okej. Ali oni su četvoro ljudi ubacili u play, mi smo dvoje. Zapravo smo troje, ali Ezreal nam ne treba, brat. Ezreal ništa nije uradio. Nemoj, molim te više, brad. Bukvalno, ljubite, brat, nemoj više, brad. A je da baci, što si zaboravio ili šta? Brate, šta je s ovim likom? Kao da prvi put igra Taliju. Majke mi. Brate, moja Talija stvarno nema ruku. Znači, ni bez prnje, likuša ni jedno double nije pogodila. Šta je ovo? Kao dajte, bra. Ha ha ha!
To nije bilo, to ga nije pogodilo, neću lagati. Ali ću uzeti. Neću lagati, nije pogodilo, ali... Kad vam igrica neka da poklon, vi ga samo uzmete. Vi ga samo uzmete, znaš, ne mogu se žalim, brate, kako sam ga nabao, nije lik znao gde je, brate. Ne zna gde je, bat. Ajmo, ćemo Solaris leći. Ide okej. Blue buff. Da li da ga uzmem, da li ga ne. Da li ga uzeti ili ne uzeti? Tu ti, a bukvalno ti udari ili? Lep flash, poštam. Pokušao je. Slobodno ti mene oslepi. Your team has destroyed a turret. Reši me. Te bre me sprdaš da se Jax teleportovao iza mene. Isuse Hriste. Mislim nisam mogao pobegnem. A možda sam E bacio ovde. Ult sam imao, Q sam imao. Možda, ali teško. Znači, najsnije, Jax baš može da iznese ovaj game. Ako se nafide. Zašto niko ne može na side da ga zapravo ja mogu ga zostavim, ali nije da je baš lagano. Šta radi ovaj lik? Kako Timo pečurke smaraju, ovo je nestvarno.
Brate, šta radiš? Mislim da ću backovati da uzmem... Dva Pink Forda, nažalost. E, ovo je već ogroman problem, Jax ima 1000 golda, brad. Znači ovo je... Sad je već postao izuzetno težak game. Izuzetno pretežak, težak game. Brate... Brate moj! Dajte, bra! Neće umre Zek, neće, brate! Ne može lik da umre! Likuša ga, odlači ga, brate! Znao sam, sam će iznati ligin. Al' šta je ovo?! Šta moj tim radi?! Likovi balave, brate, na tastaturi. Nestvarno, buraz, nestvarno. A, ovo šrumove ne overava, super. Dobra igrica. Dobra, super igrica, super igrica. A, inače da, odlično. Fuj. Šta radiš? Sviđa mi se što sam ga stanovao ispod kule, išamarao i lik još uvek nije se... Opa. Nije mu se skinulo pola healtha, lik je tipio ovo. Onako, zagolicu sam ga malo, kao ajde naš. Primio je kao malo damage-a kad mora već. You're it.
Moj ne zna lik da baci. Pa moj lik bre ne zna da igra igricu, daj. Daj te bra, moj lik ne zna da nije upalio LOL ikad, više u životu nije upalio LOL. Jel vi razumete to? Prvi put malo opikao da se zabavi sa drugarima. Nerealno. Nemoj, dajte, bro. Brate, šta rade ovi? Šta je ovo? Šta je ovo? Daj, šta je ovo? Ko je ovo elo? Šta je ovo? Daj, tebra, vi ćete mi kažu da su ovi ljudi master. Da, ovi su master, 100 poena, master 10 poena. Daj, beži bre. Šta je ovo? Ovo je koji pure troll. Bato, dobiješ gold. Ne može lik da bude tu, može jedino ovde, okreni se levo, brate! Šta? Šta ja gledam, brate? Znaš da sam, ja sam full tilt, by the way. Rekao sam da neću tiltujem, a ovo je nevjerovatno. Znaš, očekujem blagi minimum od saigrača, znači kao minimum da koristi desni i levi klik. I možda tastaturu, blago. Nema više, B, sve, nema više objektiva ovde, nema više objektiva, bukvalno nema više za šta da se igra! Prestani da ga pratite, molim vas! Ne mogu više pingom, ne mogu više pingom, yes. Znate, gubim razum. Ja mislim da ovo, ja nisam u realnosti. Ovo nemoguće da je realnost, da ovi ljudi su u glavi ovako, normalni. Nemoguće. Znači, evo sad smo izgubili Drake-a, zato što je...
Kako je to flash, pobrati me. Jeza, koliko sam besano. Jeza, ako upalim chat, dobit ću perman ban. A sigurno ću dobiti perman ban. Toliko sam besan. Ah, unlucky. Previše brzo. Baš sam besan. Koliko sam wardova očistio, ovo je bolesno. Ao, izašao sam iz mora. Da, da, znate da je lik brže od mene da. Ajde, završimo. Šuva multi za Azira. Ja sam frapiran, ali vi morate ovakve gameove da pobeđujete da bi climbovali. Znači ovo je, a ovo je odvratno, znači ovo je odvratno što sam iznao ove ljude da pobede. Iskreno, hoćem se stvarno od... Uništio sam nekome da neko će morati dva gamea da izgubi zbog ovih likova. Žao mi, ali plus 30 pojena, plus 30 pojena, iskreno. Pogledajte, imao sam više damage-a skoro. Od svih zajedno, taj bro. Ova, ja ne znam kako je ona po 10-5-14 imala, znate da ne želim da znam kako je imala takav skor, ne želim da znam. Al, ej, dva gejma, dve pobede, ne možemo se žalimo na to. Hvala puno što ste gledali, mnogo dobri gejmovi, vidimo se u sljedećem streamu. Ćao!